Vama dobro jutro. Hvala što ste gosti Dnevnika. 9. maj simbolizuje mir i jedinstvo na evropskom kontinentu. Zašto je današnji dan bitan za sve Evropljane i zašto je baš danas, 2,5 meseca od početka rata u Ukrajini, važno da budu jedinstveni i da odgovore na sve izazove koji su pred njima? Pa, znate kako, Dan Evrope je neraskidivo povezan i sa Danom pobede, zato što evropski projekat kao projekat mira nije nastao u Evropi koja je bila vekovima mirna, nego u Evropi koja je vekovima krvarila, međusobno ratovala, evropski narodi koji su satirali jedni druge vekovima. I naravno da i mi kao Srbija pripadamo deo evropskoj, dakle, mi smo deo evropske istorije, burne, teške, dakle, svega onoga što su generacije osetile. I upravo zato ova dva dana su usko povezana, zato što nakon Drugog svetskog rata Šumanova deklaracija koja je označila formalizaciju jedne ideje koja je dugo postojala, bila teško da se, vrlo teško postići je, a to je da Evropa bude ujedinjena, mirna, stabilna, da evropski narodi budu solidarni, usmereni jedni na druge, da žive u miru i prosperitetu. Evo, 70 godina od tada i više, zaista možemo da kažemo da taj evropski mir je neprekinut bio dugo. Međutim, mi i sada, naravno, bile su i 90. Znamo, mi vrlo dobro smo iskusili šta znači ne biti deo Evropske unije, šta znači biti izolovan, šta znači biti sam i ne uvek u, kako da kažem, klubu koji na kraju odlučuje o nečemu. Danas je takođe velika, ja bih rekla, jedna bezpresedana kriza na tlu evropskog kontinenta. I mi kada pričamo o Evropi, mi ne treba da pričamo samo o Evropskoj uniji. Nije ovo samo dan Evropske unije. Ovo je dan Evrope. Mi pripadamo evropskom kontinentu i naše težnje kao pridružene zemlje, jer Srbije ne zaboravite, to svi u Srbiji zaboravljaju. Srbija je pridružena zemlja Evropskoj uniji u procesu pristupanja. Dakle, i mi imamo otuda i svoja prava, ali i svoje obaveze. I u tom smislu smo i mi vrlo zainteresovani za budućnost evropskog kontinenta. U tom smislu i mi danas obeležavamo Dan Evrope i smatram da je nikada više u poslednjih nekoliko decenija važno da se pokaže, naravno, da su mir, prosperitet i stabilnost one vrednosti i tekovine koje su usađene u generacije, dakle, evropskih naroda kao težnja i nada i na tome mora da se radi. Ali, to je značaj. Upravo u proteklom periodu negde i analitičari su dovodili u pitanje i opstanak Evropske unije zbog svih okolnosti koje se dešavaju i odgovor Evropske unije na rat u Ukrajini. Pa vi naravno verujete u opstanak Evropske unije, a verujete li i u pravi odgovor i u jedinstvo? Pa znate kako, da bi nešto opstalo, onda treba da postoji zainteresovanost svih da to opstane. Ja nisam videla da postoji zainteresovanost evropskih naroda i pre svega sada članica Evropske unije da se uruši taj projekat koji je tako dugo građen. Ja sam se naslušala o propasti Evropske unije, samo nisam videla da ni jedna zemlja nakon Brexita, a Velika Britanija je nešto drugo u istorijskom smislu i u konceptu evropskog jedinstva uvek bila. Dakle, nisam videla da se baš ni jedna zemlja odlučila da izađe. Inače su im bili vrlo niski procenti poverenja u Evropsku uniju, čak državama članicama. Međutim, niko se nije odlučio da izađe. Naprotiv, sada se osnažuju, ujedinjuju, jačaju, traže zajedničke odgovore, svideli se oni nama ili ne. To je način na koji veliki projekti moraju da funkcionišu da bi opstali. Osnažujemo se i mi na putu ka Evropskoj uniji. Čuli smo i nemačkog kancelara koji kaže da će se i lično, što je novost, založiti za brži put Srbije ka Evropskoj uniji. Imamo podršku i Emanuela Makrona i ono što je najnovije jeste poruka predsjednika Vučića da će Srbija nikad snažnije ići ka Evropskoj uniji. Sve to što ste vi meni rekli, meni to ništa nije novo. Nije javnosti novo, nego javnost voli da čuje ono što hoće da čuje. A ako ćemo da budemo realni, Srbija je... Pa znate šta, mi smo čuli i mi radimo unazad 8 godina aktivno proces pregovora i pristupanja.
Mi koristimo evropske fondove. Mi smo u svim reformskim poduhvatima i svemu onome što smo za ovu zemlju uradili u poslednjih 8 do 10 godina, uradili najviše, između ostalog, zahvaljujući što smo na jasnom evropskom putu i što smo uozbiljili evropsku priču koja je dugo bila priča koja je služila za jednu političku demagogiju. Ali građanima to očigledno nije evidentnija, ali videli ste istraživanje što se tiče poverenja u Evropsku uniju. Istraživanja su takva da vrlo često odgovaraju na trenutne sentimente koji su vezani za emocije i mogu vam reći u poslednjih 8 godina svako istraživanje javnog mnjenja je bilo u korelaciji sa tada aktuelnim trenutkom. Padalo je drastično kada su u pitanju izazovi vezani za Kosovo i Metohiju, padalo je drastično evo i sada kada je došlo do rata u Ukrajini zbog osjećanja da nas neko pritiska da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji i tako dalje. To su činjenice. A sve drugo, ako pitate građane da li će sutra na referendumu da glasaju protiv ulaska u Evropskoj uniji, ja nisam sigurna da me ubedilo jedno istraživanje u poslednjih nekoliko godina da je to tako. Kažem opet, podrška građana Evropske unije je manja nego u Srbiji i samoj Evropskoj uniji. U smislu funkcionalnosti, u smislu potrebe da se menja, da bude efikasnija. Ali niko nije potegao pitanje izlaska iz Evropske unije, niti naprotiv, evo, kao što vidimo, dogovaraju se kako da zajednički idu zajedničke nabavke gasa, kako da idu zajedničke nabavke nafte, kako da se diversifikuju, kako da budu što samostalniji u interesu građana i njihove bezbednosti. Ali nije baš popularno kod javnog mnjenja u Srbiji govoriti o Evropskoj uniji. Pa dobro, ja ne znam. Zato što ja kad sam ovaj posao preuzela, ja ga nisam preuzela da bih bila popularna. Jer svakako biti ministar za evropske integracije i glavni pregovarač u ovakvim vremenima u poslednjih 6-7 godina, to nije popularno. Ali nije posao političara da bude popularan. I nisam se ja poduhvatila ovoga zadatka da bih bila popularna. Nego da bih, imajući u vidu sve ono što sa ove pozicije i ove prosto državne funkcije koju obavljam, sva saznanja koje imam, sve kontakte koje dobijam, sve informacije koje po dubini i umraženo dobijamo, koristimo na ono što je interes građana Srbije i budućnosti. Svidelo se to nekome ili ne. Možda se to ne vidi odmah. Možda to nije tako, znate, popularno kao što su demagogija i populističke priče. Međutim, ja mislim da je sve ono što smo uradili, što smo stabilizovali ovu zemlju, što smo popravili imidž, što smo je doveli u situaciju da danas u trenutku najveće krize imamo održivu politiku i ekonomsku, i socijalnu, i zdravstvenu, a idu teška vremena. Idu teška vremena za celu Evropu. Pa i za nas, naravno, da smo pokazali da smo održivi, to je zahvaljujući evropskom putu. I nemojte da iko ima dileme da bismo sve ovo postigli i da bismo mogli da postignemo da nismo bili na evropskom sledeći putu. Sledeći koraci ka tom bržem putu, kažete nam, očekujete li da u narednom periodu se nešto dogodi što bi moglo da ubrza taj naš put? Pa, znate kako, sve te najave su naravno u redu. Novi politički kredo koji postoji u Evropskoj uniji, toga treba da budemo svesni, jeste usklađivanje sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom. Oko toga nema dileme. Šta to znači? Uvođenje sankcija Rusiji? Ne, sada ću vam reći. Ja sam dala juče jedan intervju, videla sam da su mediji preneli kako je ko hteo, kako se čijim ušima sviđa. A to ne može tako, zato što to unosi konfuziju među građane. Dakle, postoji pregovarački proces, on je jasan, on je striktan, on ima svoja pravila i procedure. Postoji nešto drugo što je aktuelni politički trenutak koji menja očekivanja i podiže politička očekivanja. Ako je nekad politički kredo, strateške opredeljenosti zemlje bilo prvo ekonomska integracija, vladavina prava, sada to postaje zajednička spoljna i bezbednostna politika. Dakle, u tom smislu, ja sam rekla, ne može niko nas da zaustavi na putu u smislu procedure samo zbog toga što se nismo pridružili režimu sankcija. Ali da li će nas to usporiti? Pa naravno da hoće. Pa ja ne znam ko ima tu dilemu da se to neće desiti. Naravno da hoće, ali to ne znači da mi u reformskom procesu nismo spremni da nastavimo integracije. Ja očekujem, s obzirom da smo pokazali jasan politički stav u pogledu osude, kršenja teritorijalnog integriteta i uopšte rata koji se dešava, da smo iskazali ono što je činjenica, a to je da Srbija nije politički neutralna zemlja.
Neka naši građani i neki političari shvate da kada ste pridružena zemlja u procesu evropskih integracija, u procesu pristupanja, vi niste politički neutralni. Vojno da, ali politički ne. I mi smo to iskazali glasajući za sve relevantne, dakle, rezolucije u telima, Ujedinjenih nacija pre svega i drugim telima. Međutim, to je nešto što mislim da se vrednuje i da ćemo u tom smislu imati saglasnost država za dalji evropski put. Međutim, očekujem da će pojedine države članice, potpuno sam uverena u to, postaviti pitanje neusklađivanja Srbije sa režimom sankcija prema Ruskoj federaciji kao jedan od glavnih uslova koji će ih možda motivisati da nam ne daju podršku da otvorimo idući klaster 3 za koji smo spremni, to je konkurentnost i inkluzivni rast, ali bitno je da smo se mi dokazali reformama. I meni je to najvažnije kao ministru i glavnom pregovaraču, da smo reformama i ozbiljnošću pokazali da je Srbija jasno na evropskom putu. Sve ostalo su zaista priče koje, znate, slušam po medijima i pravo da vam kažem, posle 7-8 godina bavljanja ovim poslom nisam baš rada i sklona da ćutim o glupostima koje se pričaju po našim medijima. Moramo da zaključimo razgovor. Da. Samo da vas pitam na kratko, jeste li vi lično za uvođenje sankcija Rusiji? Znate kako, ja sam smatrala uvek, to su autonomne mere takozvane koje, dakle, da se mi držimo našeg pregovaračkog procesa i da mi moramo da pokažemo da osuđujemo, dakle, i rat i kršenje teritorijalnog integriteta, ma ko da je u igri. Čak i kada su vam prijatelji u pitanju i apsolutno smatram da je trebalo da glasamo za sve ove rezolucije za koje smo glasali. Što se tiče pitanja sankcija, to je jedno specifično pitanje koje je poseban režim autonomnih mera kojima mi, što se tiče pregovaračkog procesa, zaista nismo u obavezi. I ja se držim pregovaračkog procesa, ali da li će se to od nas tražiti u budućnosti? Pa naravno da hoće. E sad, pitanje je da li ste za to ili niste. Ja sam smatrala uvek da je teško govoriti o sankcijama narodu koji je i građanima Srbije koji su osetili šta znače sankcije prema civilnom stanovništvu. Ove sankcije možda su zaista, ovo je nešto, znate, Rusija je velika sila, ovde se radi o nekim malo većim strateškim i globalnim pitanjima. I u tom smislu za nas to nije lako. Ali da li ćemo, ako hoćemo da budemo članica Evropske unije i da pokažemo da smo deo zajedničkog odgovora, ja očekujem da se to pitanje sigurno u budućnosti postavlja. Sad, da li sad ima svrhe uvoditi sankcije u ovom trenutku, pa iskreno da vam kažem, ne znam ni da li bismo nešto time posebno dobili sada, ni da li bismo izgubili. Hvala što ste bili gošća Dnevnika.